ja ne znam zapravo nijedno veliko literarno delo koje je doživjelo neku poštenu ekranizaciju. Naveo sam primer, na primer, genijalni roman Stranac Albera Camusa, koji je režirao genijalni reditelj Luchino Visconti sa genijalnim glumcem Marcello Mastrojanijem je pravo džubre, ništa. Ko je čitao knjigu, reći će šta je ovo, kakve su ovo gluposti. Zato što je literatura ima svoj jezik, svoj stil, jedno veliko nasleđe koje ne možete tek tako pretvoriti u neki drugi medij, a da ne bude to kratki sadržaj. I ja sam uvek imao velike rezerve, znaju i ovi moji bliski, i Ljilja, moja žena, zna da kad recimo pročitam, ovaj film je napravljen po istinitom događaju, to prestaje momentalno da gledam. Zašto? Zato što mislim da istiniti događaji su jedno, a film je drugo. I čim ste vi uzeli istiniti događaj, vi ste ostali rob istinitog događaja ili recimo biografski film. Radio sam jedan biografski film sa Vuletom Žurićem, baš Petru Kočiću, ali to je druga priča. Ali, hoću da kažem, ono što je literatura, nema nikakvog razloga da se pretvara u film. Kao što ono što je film, nema ništa zajedničkog sa literaturom. Zato sam se ja uvek plašio kad sam pravio filmove da li nešto deluje literarno. Znate, ako je literarno, onda nije dobro za film. Utoliko ovaj paradoks sad veći da sam ja ispod pisac, odnosno da je ova knjiga ušla u taj najuži izbor. Znači, neko je to prihvatio kao literaturu, neko to shvata kao literaturu. Tako da sad to menja u moje glavi što.